održana vanredna sednica Skupštine opštine Bela Crkva. Na sajmu turizma Vrščani danas predstavili Vinofest. Isplata novčane socijalne pomoći i ostalih naknada po osnovu zakona o socijalnoj zaštiti počela danas. U Plandištu održana godišnja skupština društva za očuvanje Banačkih šora. Sutra u Milleniumu dan rukometa. Sutra do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite žurnal. Danas je održana vanredna sednica Skupštine opštine Bela Crkva, na kojoj su odbornici većinom glasova usvojili svih 13 tačaka iz predloga dnevnog reda, ali je dosta vremena potrošeno na reklamiranje poslovnika o radu, odnosno primedbe opozicije na način zakazivanja sednice i zapisnik sa prethodne. Predsjednik Skupštine opštine Nenad Živanović je odbornike upoznao sa sadržajem obaveštenja u kojima se navodi koji su novi članovi i odbornici Srpske napredne stranke. 11 odbornika od prethodne sednice do danas prešlo u Srpsku naprednu stranku. Na dnevnom redu je bilo 13 tačaka i većinom glasova odbornici su usvojili sve predložene odluke, među kojima je bila i odluka o maksimalnom broju zaposlenih u svakom organizacionom obliku i sistemu lokalne samouprave. Na osnovu odluke vlade, broj koji je određen za opštinu Bela Crkva je maksimalnom broju određivanju zaposlenih u javnom sektoru je 229. Pošto smo mi imali 240, znači samo 11 ljudi je predviđeno za otpuštanje. Usvojene su i odluke o visini i načinu plaćanja taksi i doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, a predsjednik opštine je odgovorio na optužbe da ima više plaćenih savjetnika. Taksa za te namene je smanjena za 2/3, odnosno sa 0,015 na 0,005. Znači nije tačna njihova tvrdnja da je taj iznos uvećan. Postoje samo 2 savjetnika koji nisu istovremeno i odbornici, za razliku od njihovog vremena vladavine, kada su on i još neki bili istovremeno i odbornici i savjetnici plaćeni predsjednika opštine, što je u sukobu interesa. Usvojene su i odluke o donošenju plana detaljne regulacije vetroparka Dunja i vetroelektrana Kruščica, kao izmena odluke o određivanju nadležnog organa za donošenje godišnjeg programa zaštite i uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, koja je izazvala brojne reakcije i prozivanja odbornika opozicije, koje su se najvećim delom odnosile na Marijana Aleksića, zamenika predsjednika opštine. O tome ko je kriminalac, ko je loš čovek ili ovakav ili onakav, pozivam sve te koji imaju bilo kakva saznanja o nekom kriminalu, da dokumentaciju proslede tužilaštvu i policiji. Pravo mesto za iznošenje prijava nekih ili bilo šta je tužilaštvo i policija. Usvojene su i predložene personalne promene. Ivica Tezić je tajnim glasanjem razrešen sa funkcije zamenika predsjednika Skupštine opštine. Usvojeno je rešenje o razrešenju Tomislava Dmitrovića sa mesta sekretara Skupštine opštine, jer obavlja funkciju načelnika organa uprave. Za novog sekretara Skupštine opštine izabrana je diplomirana pravnica Ljubica Taranča. Sednici je prisustvovalo 28 odbornika, a prvi sati rada protekli su u reklamiranju poslovnika o radu od strane odbornika Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine i izjašnjavanju odbornika po tom pitanju. Nijedna od primjedbi opozicije nije usvojena, a opozicija je najavila nove optužbe. Ono što je utvrđeno jasno, danas smo tek dobili materijal, jeste da izborna komisija na prethodnoj sednici uopšte nije ni održana, što znači svi mandati i sve ono što se dešavalo pada u vodu. Mi kao Demokratska stranka podnećemo tužbu Upravnom sudu. Predsjednik Skupštine opštine Nenad Živanović zadovoljan je tokom prve sednice nakon promene vlasti u ovoj opštini. Nijedan pojedinac nije iznad Poslovnika o radu, nijedan pojedinac nije iznad ovog saziva lokalne skupštine, nikad neće ni biti i u principu mi smo posao koji je čekao lokalnu samoupravu, a tu je bilo i mnogo tehničkih pitanja iz nadležnosti lokalne samouprave, obavili u najvećem mogućem redu. Sednica je pokazala da institucije opštine i Poslovnik o radu moraju da se poštuju i tako će biti i u buduće, rekao je Živanović. Pod sloganom "Gde još niste bili", u Beogradu je juče otvoren sajam turizma, najveća turistička manifestacija u ovom delu Evrope. Sajam će trajati do 21. februara, a predstavit će se više od 1100 izlagača iz 55 zemalja. Izlagači na sajmu turizma i ove godine će posetiocima ponuditi niže cene i do 40%. Istovremeno sa sajmom turizma na Beogradskom sajmu organizuju se još 3 manifestacije. 12. međunarodni sajam opreme za hotelijerstvo i ugostiteljstvo HORECA, 7. sajam vina BeoWine i 12. sajam suvenira. Cene pojedinačne ulaznice je 300 dinara, a za grupne posete 200 dinara. Cena parkinga je 200 dinara na sat. Premijer Srbije Aleksandar Vučić u društvu brojnih diplomata i zvaničnika posetio je juče štand opštine Vršac na sajmu turizma u Beogradu. Domaćice iz turističke organizacije opštine Vršac predstavile su Vršačke planine, biciklističke staze, put vina, manifestacije u 2016. godini, Gradsko jezero, a akcenat je stavljen na Vršački zamak, čime su dokazale da Vršac zaslužuje status grada. Opština Vršac u saradnji sa Specijalnom bolnicom za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Aćimović organizuje predavanje na temu prevencija narkomanije i alkoholizma kod srednjoškolaca. U modernom društvu zloupotreba alkohola i narkotika sve je prisutnija, naročito kod mladih uzrasta od 14. do 25. godine, zbog čega su predavanja, tribine i svaki drugi vid edukacije više nego dobrodošli, smatraju učenici srednjih škola. Generalno, mnogo ovo znači, kad se kaže, za našu generaciju, da bi znali kako se ponašanje, to je po meni jako korisno. Ovo, u stvari, nisam imao, kad se kaže, prilike da ovako učiti, da imam na ovako predavanja, ali uglavnom dobro je jako što su napravili to. Generalno jako su važne da bi mogli da se nauče neke stvari koje većina njih ne zna i koristi u loše svrhe i posjećivala sam u osnovnoj školi. Zbog teških posljedica koje alkohol i droga ostavljaju i po mentalno i fizičko zdravlje, medicinski stručnjaci upozoravaju da je pored edukacije neophodna i prevencija. Današnja tribina, prevencija bolesti zavisnosti, u suštini zamišljena kao jedan vid motivacione tribine, rada na prevenciji, ali mislim da prevencija mora da se radi pre svega u mlađem životnom dobu. Danas će ovde biti prisutni srednjoškolci, ali po našim iskustvima zaista prevencija treba da još počne u ranijim školskim uzrastima. Mislimo da u nekom narednom periodu mora biti jedan kontinuitet rada u tom smislu. Imamo različiti vid radionica koje će obuhvatati manji broj učesnika. Mi smo ranijih godina radili kviz koji smo sprovodili pre par godina, bio je zaista izuzetno posećen i učesnici su bili motivisani da rade jer smo mi dodeljivali određen vid nagrada, tako da pokazuju mnogo dobre rezultate. S obzirom na alarmantne podatke koji godinama unazad pokazuju da broj uživalaca alkohola i droga raste i da je sve prisutniji među srednjoškolcima pa i starijim osnovcima, ideja je da se pristupi kontinuiranom edukativnom ciklusu. Moja želja je bila da to ovaj put budu deca koja su prvi razredi srednje škole, znači neki uzrast od 15 godina, zbog čega? Zato što su oni sad u jednom novom okruženju od ove školske godine, u jednom višem nivou obrazovanja i da kažem izloženi su i nekim novim uticajima i iskušenjima. Tako da je zaista dobro što ćemo danas posvetiti pažnju ovoj temi koja je zaista ozbiljna. Zahvalio bi se ovaj put i naravno psihijatrijskoj bolnici, a pre svega direktorki Tatjane Voskresenske, ali i njenim saradnicima, znači doktorki Kirilov i doktoru Milićeviću, koji će danas biti ovde sa nama i mislim da će zaista ovo predavanje kao tako biti uspešno i naravno korisno za svu ovu decu. U Srbiji je osim alkoholizma i od narkomanije sve više mladih zavisno i od kocke i od interneta i mnogih drugih oblika nehemijskih poroka. A sa đacima je razgovarao i naš novinar. Naime, pitali smo učenike 8. razreda osnovne škole Jovan Sterija Popović šta misle o tome kakvu im perspektivu pruža Vršac što se tiče obrazovanja i kakve su im životne ambicije. Kada su u pitanju opcije za srednje obrazovanje, osmaci su zadovoljni izborom škola kojim im Vršac pruža. Grad kao grad, on pruža dobar je, ima srednje škole. Vršac kao grad, što se tiče ovih srednjih škola, ima veliki izbor. Ali samo jedan izbor mogu doneti. Najverovatnije je gimnaziju, zato što posle može go na bilo koji fakultet. Ne ograničava ništa. Ja bih prvo htjela da upišem dalje, naravno, htjela bih da upišem hemijsku za farmaceuta i da u budućnosti imam neku svoju apoteku gdje ću raditi. To mi je neki san. Gimnaziju, ali ne znam zašto bi upisao. Ima jedan razlog, možda idu više drugara koji znam, pa bih zato upisao, ali ovako šta dalje da radim, to ne. Ja nameravam da upišem hemijsko-medicinsku ili gimnaziju. Smatram da posle gimnazije može bilo koji fakultet da se upiše. Još nisam smislila zanimanje kojim bih želela da se bavim u budućnosti i mislim da mi zbog toga najviše pruža gimnazija. Posle gimnazije mogu da upišem bilo koji fakultet. Što je donekle logičan izbor jer mladi vole da drže svoje opcije otvorenima ili pak nisu sigurni šta žele još uvek. A mali broj njih ima zaista jasnu predstavu o tome kako i šta žele u profesionalnom smislu. Međutim, kada ih se pita o perspektivi za dalje obrazovanje i životnim ambicijama, stvari postaju malo mračnije. Privlači me arhitektura, pa možda neki arhitekta, ali ne bih ostala u Vršcu. Ostao bi u Vršcu ako bi postao veterinar, da nastavim sa tatom posao, ali ako bi postao nešto drugo, možda bi otišao u Kragujevac, kod babe i dede, možda u Beograd, sve zavisi. Mislim da mi se u drugim gradovima pruža bolja mogućnost za obrazovanje i boljim životom. Meni se Vršac sviđa kao grad, lepo je grad. Nameravam posle ovoga da studiram u Beču, pošto planiram da savršim jezik i sve ostalo i da upišem bečku medicinu. Nameravam da posle srednje škole upišem fakultet u Beogradu ili Novom Sadu i kasnije možda odem čak i u neku drugu državu, ali još uvek nisam sigurna. Ja definitivno neću ostati u Vršcu ako bude išlo sve po planu. Kada završim ovu školu ići ću, na primjer, u Beograd gde ću negde pokušati da ostvarim sve svoje snove. Iako tek završavaju osnovnu školu, ovi mladi ljudi uveliko razmišljaju o svojoj budućnosti i malo ko vidi sebe kako živi uspešan i srećan život u Vršcu, jer nema dovoljno poslovnih prilika, a i opcije za visoko obrazovanje su oskudne. Ako se ne dogodi nešto što bi navelo mlade da se predomisle, Vršac će biti još jedan u nizu srpskih gradova čija se populacija i dalje odliva. Isplata novčane socijalne pomoći i ostalih naknada po osnovu Zakona o socijalnoj zaštiti počeće danas. Najavilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kako je precizirano, reč je o naknadama za januar 2016. godine. Novac će biti isplaćen korisnicima posebne novčane naknade, naknade za izdržavanje lica sa porodičnom smeštaju i dodataka za pomoć i negu drugog lica. Zelena Agriko pijaca mesto je gde možete svakodnevno pronaći raznovrsnu ponudu svežeg voća i povrća, jaja, mleka i mlečnih proizvoda, mesa i mesnih prerađevina. Cene ponuda praktično se više i ne razlikuju pijačnim i običnim danima, a evo kakva smo situaciju zabeležili danas. Kilogram šargarepe staje od 50 do 80 dinara, peršuna od 80 do 150, kilogram krompira 60 dinara. Zelena salata košta 50 dinara, glavica, kupus 80 dinara po kilogramu, kelj 120, spanać 160, a blitva 200 dinara. Rozbice su 50, a mladi luk 40 dinara vezica, crni luk 70 dinara kilogram, beli luk 20 dinara komad ili 500 dinara kilogram, a prazi luk 120 dinara. Paradaj se prodaje po cijeni od 200 dinara po kilogramu, krastavac 250, paprika 300 dinara, tikvice i patliđan 200, karfil 220, brokoli 250 dinara. Cijena pasulja je 300 dinara, šampinjoni su od 100 do 180, orasi od 500 i 600 dinara za kilogram, a kilogram livatskog meda 500 dinara. Kilogram jabuka košta u zavisnosti od sorte od 20 do 100 i više dinara. Kruške su 100, kao i dunje, naranđe su također 100 dinara po kilogramu, mandarine 150, limun i banana 180, a možete kupiti i jagode po cijeni od 500 dinara. U subotu 20. februara od 18 sati u sali bioskopa Kulturnog centra Vršac biće održano predavanje Pavla Runića na temu Smisao života iz perspektive Bleza Paskala. Ulaz je slobodan. U velikoj sali zgrade Konkordija Gradskog muzeja Vršac u ponedeljak 22. februara od 19 časova održat će se izložba akademskog slikara Tereze Stamenković, Tereza lica i predeli. Pozivaju se svi zainteresovani da prisustvuju ovoj izložbi. Centar Millenium obaveštava publiku da je došlo do promene datuma održavanja baletske predstave Labudovo jezero u izvođenju Ruskog carskog baleta sa četvrtka 25. februara na subotu 27. februar od 20 časova. Kupljene ulaznice za 25.2.2016. važiće i za 27.2.2016. godine. U Plandištu je održana godišnja skupština društva za očuvanje Banačkih šora. Najavljeno je skorašnje osnivanje saveza obzirom na to da već sada postoji 15 klubova u Srbiji, a za savez je dovoljno 3. Plandište je bilo domaćim predstavnicima klubova Banačkih šora kao jedan od najmlađih klubova nastao pre nešto manje od godinu dana pod imenom Kicoš. Banačke šore su nastale slučajno u Tomaševcu 2001. godine kao proizvod ideje da se napravi manifestacija koje nema nigde. Mi smo tragajući za tom manifestacijom, a imali rešenje ispred nosa, na kraju shvatili da sa Banačkim šorama možemo da napravimo priču koja će da bude apsolutno, i to se ispostavilo kao tako, apsolutno autentična u Banatu, u Vojvodini i Srbiji uopšte. 2001. je odmah bilo organizovano svetsko prvenstvo u Banačkim šorama u Tomaševcu. Učestvovale su 4 ekipe, od kojih su 3 bile spremne, a 4. iz Novog Sada je morala da uči šore. Mi smo stigli danas do 16 klubova, imamo svetsko prvenstvo, se proširilo i na juniorsko svetsko prvenstvo, pored seniora. Sada smo pred osnivanjem saveza i tako priča ide, i ono o čemu smo maštali pre 15-16 godina, evo, polako se ostvaruje. Najmanji klubovi šora, pored plandištanskog Kicoša, su i klubovi iz Opova i Debeljače. U Plandištu ovaj sport ima dosta pristalica. Interesovanje za ovaj sport je onako odjeknuo veoma pozitivno. Uključili smo preko 20 dece, između kojih je nekih 7 i 8 devojčica. Svi oni treniraju na našem stadionu Sloga. Organizovali smo termine u zatvorenoj sali škole. Imamo pomoć sa strane mesne zajednice i opštine Plandište. Plan je da se ove godine pojave na svetskom prvenstvu. Klub ima 37 članova, među kojima i ženski deo ekipe. Prvi put sam se šorama susreo u Novom Sadu, obzirom da su moji drugari, inače novosadski bećari, dugo se bave time, tako da su mi tu neki prvi koraci bili. Pa jednog slučaja predsjednik naš Bogdan Stefanović donao je šore ovde i ja sam se priključio ljubazno njemu da nekako pospešimo tu neku tradiciju i da osnovimo klub u Plandištu. Kada je bila u maju prezentacija u našoj školi o Banačkim šorama, drugarice i ja smo gledali i rekla što mi ne bi počele, i onda više su i tu neki naši drugari i došli smo i svidjela nam se veoma. Veoma je zanimljivo zato što smo svi tu zajedno i niko se ne odvaja i sve radimo zajedno. Skupštini su prisustvovali i gosti iz Rumunije. Mi smo, ima već 7-8 godina, kada smo učestvovali u Crvenoj crkvi prvi put na demonstrativnom turneji gde smo igrali utakmicu protiv tadašnjih šampiona iz Marijeva. I jako nam se to svidelo i onda učestvujemo već 7 godina za redom na svetskom prvenstvu u Tomaševcu. Na sastanku su definisani termini turnira i bilo je govora o osnivanju Saveza šora. Trenutno najuspešnija ekipa je Marijeva iz Tomaševca sa 6 titula sa svetskih takmičenja. Pod pokroviteljstvom opštine Vršaca uz podršku Sportskog saveza, opštine Rukometni klub Mladost u subotu 20. februara organizuje Dan rukometa. Da čujemo još jednom poziv organizatora. Dan rukometa koji će okupiti veliki broj rukometaša iz nekoliko klubova svih selekcija, kao i sadašnje i nekadašnje rukometaše, održava se prvi put u Vršcu. Ovaj dan se organizuje u znak sećanja na Milana Benovića i Mirka Antovića, nekadašnje igrače Rukometnog kluba Mladost. Na taj način ćemo se setiti njih, evocirati uspomene na njih, a isto tako okupiti sve ono što Rukometni klub Mladost ima u ovom trenutku i dati im priliku da se pokažu tako pred širokim auditorijumom, da ljubitelji sporta, rekao bih, ne samo rukometa, u ovom gradu vide sve ono što je sadašnjost Rukometnog kluba Mladost. Učestvovaće preko 200 učesnika, od pionirki, pionira, kadeta, preko seniorskih ekipa i na kraju veterana. Naš program počinje u 9:30, tada će nastupiti pionirki i pioniri, i to od 4 kluba, znači BEK, Beograd, Crvena zvezda, Proleter, Banatski Karlovac i Mladost Vršac. U 12:30 počinje turnir seniorskih ekipa i u 15 časova susret veterana RK Mladost i Proleter Banatski Karlovac. Ja bih pozvala naše poštovane sugrađane ispred uprave Rukometnog kluba Mladost Vršac da nas podrže, da učestvuju u jednom divnom događaju koji pre svega ima jedan plemeniti karakter, memorialni turnir koji će se održati dana 20. februara, čitav dan u velikoj sportskoj dvorani sportskog centra Millenium. Turnir za seniore počinje u 12:30, a u prvom susretu snage će odmeriti rukometaši Crvene zvezde i Proletera iz Renjanina, dok će se u drugom meču sastati rukometaši Beogradskog Baska i Vršačke Mladosti. Jedna od najzanimljivijih susreta svakako će biti utakmica veterana. Prvenstveno su to igrači Vršca, ali bit će i igrača iz okoline Pančeva, bit će igrača naši koji će doći iz Evrope samo zbog tog događaja, gde ćemo pokušati da uveličamo ovaj događaj. Inače, utakmica veterana će se odigrati između druge i treće utakmice seniora i pošto su naši preminuli drugovi bili i igrači naše generacije, eto, tom prilikom ćemo mi pokušati da uveličamo taj događaj. Ekipe koje učestvuju na ovom turniru pored nas, mislim da o Zvezdi ne treba trošiti reči, o renomeu superligaša naše koji je trenutno prvi na tabeli. Također i Bask koji ima izuzetno bogatu rukometnu tradiciju, Banatski Karlovac koji je u ligi iznad nas i mogu samo da obećam da ćemo se truditi i dati sve od sebe da u takvom društvu uspemo da ostvarimo što bolji rezultat. Inače, rukometaši Vršačke Mladosti beleže sjajne rezultate u drugoj vojvođanskoj ligi, a trenutno su drugi na tabeli sa samo jednim bodom manje od prvoplasiranog Srema iz Mitrovice. A kako je ovom prilikom istaknuto, u klubu očekuju i prvo mesto, a samim tim i plasman u viši rang takmičenja. U nedelju 21. februara u gradskom parku biće održan Beli kros. Zvanično prijavljivanje takmičara je završeno, ali se očekuje da će naknadnih prijava biti i u oči samih trka koje počinju u 10 časova. Takmičenje će se prema najavama organizatora održati bez obzira kakve će vremenske prilike biti, osim što će u slučaju jakog vetra Beli kros iz parka premestiti na atletsku stazu gradskog stadiona. Stigli smo i do vremenske prognoze. Na severu Srbije sutra suvo, na severozapadu i pretežno sunčano. U ostalim predelima biće pretežno oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Uveče prestanak padavina i razvedravanje. U Vršcu sutra minimalna dnevna temperatura od 1 stepen, a maksimalna dnevna do 10 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji.